dan. Izvolite. Želio bih da prijavim skup u centru grada. Formular uzimate na prvom spratu. Potvrda iz APR-a, PIB, matični broj, račun u banci, komunalna taksa, gradska administrativna taksa, idete na nabram dalje. Sledeći. Ali sad je dva. Kogo je čekaš? Ma ne pitaj, si za kafu ti neko? Pa je. Ajde. Propade. A gde vam je obrazac M8? Sad će ti ga donos. Nemaš više ni gradskog zelenila. Opet. Rešenje ćemo čekati na pisarnici za 15 dana. Ali imam skup sledeće nedelje. Žao mi je, takva je procedura. Zakonski rok je 30 dana. Za tebe. Ja, plata.